Dobar dan, bako, kako ste? Dobar dan, hvala. Jeste dobro? Evo. Ruku spase i tog dana mladi Ilija pružio je baka Zorki i izvukao je iz kanala punog vode koji je za staricu mogao biti koban. To je bio pljusak, sačuvaj Bože. Bio pljusak i ja sam otišla da se slonim jadna. Kćerka je pretrnula od straha kada je primetila da je odjednom nema. Najednom je nestala, nema je nigde. Šta je, gde je, jer da li nije u šupi, da li nije negde ovde, nje nema. A Zorka je samo bežala od pljuska i od kiše, ništa nije videla pred očima. Nisam taj kanal ne videla. Nisam ne videla, da sam videla ne bi ni ušla. Ja sam jadna pobegla da se sakrijem jadna. Nabujali potok u Trbušnici bio je skoro u istom nivou kao put. Maklo se noga ova, a mene i noge inače boli. I ja sam jadna sve rukama ovako. I jedan neki mi čovjek oko čapio. Taj hrabri čovek bio je 18-godišnji Ilija. Vraćao sam se oko 11 sati noću, radim u Mintu i na delu Trbušnice u nekom kanalu vidio sam da se žena nešto teško kreće i samo odjednom je upala u kanal. Tu sam zaustavio auto, izašao sam, bio sam sa kolegama. Žena je nestala samo jednom pod vodom i ja dok sam upalio telefon vidio sam da žena izlazi na površinu. U tom trenutku skočio sam pravo u kanal, tu je bila možda dubina do vrata i upao sam u vodu, izvukao sam ženu iz kanala, tu su mi pomogle par kolega. Žena je posle na putu kada smo je izneli počela da diše, okrenuli smo je na stranu. Ova 86-godišnja starica nije ni bila svesna šta joj se dešava, niti ko joj je spasao život. Jedan mi neki mladić On je to, majka, on je to. uvatio me za leđa. Ja sam bio taj I čovjek. metnuli na zemlji. I ja sam začela jadna, tokotala sam. Da. Tako. Ilija je odmah pozvao hitnu pomoć. Kada smo izneli ženu u napolju, uzeo sam ćebe iz kola, pošto je bilo hladno, žena je drhtala i uveo sam ženu sa kolegama u to ćebe, pokrio je kabanicom, dok nije došla hitna pomoć. Pozvali smo hitnu pomoć, ona je brzo došla. Kad sam na jednom dođe hitna, kaže, evo u ženu, kaže, skidajte, kaže, pa šta je bilo? Oni odoše, kaže, skidajte, kaže, ona je mokra, kaže, sve joj, kaže, raspremite. I ja sam posle pošla u prodavnicu dole i komšije me gore zovu i kaže, znaš šta je bilo s tvoje majke? Pa rekao, znam, pala je u kanal. Pa kaže, Mladene, ja sam je spasao, kaže, još neki dečko, verovatno mislio na vas. I kaže, bila je u vodi, okliznula se, ja sam jedva nju, kaže, iščupo iz vode, kaže, skroz je dole bila u vodi. Međutim, ovaj herojski potez dobio je još veću težinu kada nam je Ilija priznao da ne zna da pliva. Zato odlično zna šta je dobrota i hrabrost. I ne samo to. Ali imam jako srce. To u životu svi koji su mi pričali nisu mogli da veruju da sam to uradio. I svi viču zdravo, heroju, ne mogu, to veče mi je srce bilo puno, kad sam nekom uspio da spasim život. Jedino nije uspeo da spase svoj telefon koji mu je bio u džepu. Za to ne mari, jer u njegovom životu ljudsko je iznad materijalnog. Hvala Bogu da ste sam preživjeli. Pa hvala vama, ja se vama zahvaljujem puno što ste spasli moju majku. Puno hvala i vama. Veliko vam hvala, Puno djeco. hvala. Puno godina živjeli, zdravlji, veseli. Aj, dobro, majko, dobro, ajde, moj sad. Zahvalili smo se što kaže. Kad ima ko da... Retki su poput Ilije, ali postoje. Zato ih treba čuvati i slediti.